da imamo šta kaže Mile JNA. Doći će Ljubiša Preletačević Beli kad je već cirkus da bude u fulu, jeli? Kad je bal nek se princeza. Dobro. Realno govoreći, Ljubiša Preletačević je ozbiljnija njuška od Sandre Rašković Ivić. Ko je to? Šta kaže? Žiki. Iskreno, dokle više sa ovim komunama? Beli SFRJ se dokazala kao govno. Aha. Koji je tvoj predlog da bude isto tako? Nemam pojma šta si napisao, ljubite brate. Mile, Mile. Ljubiša Preletačević je samo još jedan pokušaj da se destabilizuje. Destabilizuju ljudi koji nešto stvarno rade u ovoj državi. Nemoj bre, bre, malo bre, burazeru, šta pričaš ti? Kaka destalibizacija. Gornji Paščik. Kako je super što su sad svi Ljubiša Preletačević. Mora da je toliko lako svima pa mogu da se zabavi. Nemoj da je zabavi. Miksa Maksimum. Počet ću da volim sadašnju vlast. Koliko mi se sere od ovog bratstva i jedinstva u Mladenovcu. Ma jedi. Tili je SPO. Ovaj Beli je klasičan primjer željnika za pažnjom. Tako je. A verovatno nije ni hrišćanin. Jesam, katolik sam. Ja, Brankica, ja. Ako mi još neko kaže da mu je Gotima Preletačević, glasam za SNS na sljedećem izboru. Svaka čast. Sin Sinovlje. Čuo sam negdje da je Ljubiša Preletačević bio reper u pokušaju. Iskreno bolje da je nastavio sa tim. Hvala, ljubite, tika i nastavit ću. Pera Kobac, da se kladimo da će svi osim ovi samo jako da se stope sa SNS, čim u priču letuje prvi 100 evra. Nije nego 750 miliona, Mićo, pa može s kim hoćeš. Johnny Weiss, Dice. Ljubiša Preletačević, Beli, Vs Milan Tarot. Tarot, definitivno. Tarot je moj mladenočan i nećemo se bijemo na zvojici. Latinka. U vreme kad sve propada, ljudima je smešno što se neko sprda. Ljubiša, jesi komičan, ali tvoja neozbiljnost je tragična. Nemojte, gospođo, tako da pričate. Dođite u moju kožu pa da vidite šta je neozbiljnost i tragičnost. I poštenje. I vera. I nada. Nema više. Hvala vam.